Dana Bušić nam dolazi iz Ljiga, ima 23 godine i prvo pesmu koju peva je Pametna i luda Marija Šerifović. Ovde su tata, mama, drugi drugarica. Njih četvoro navijaju za njihovu pulenku ovaj Danu. Dana sudira inače japanski. I Japanci bi rekli Asfaki Niobi, je li tako? Mislim, kao da. Ne gledaju zid predrasuda, jer sve sam ja i pametna i luda. Ne plitko, čoveč. Anđeo i đavo pod istim krilima. Tako je. Nikad na vreme, uvek za inat kasnila. Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju, svakom života koliko može podneti. Nekome sam bila zlo, svakom šta je budio, bisere je lako, a ti školjku pokušaj zavoleti. A? Bori se, bori se, mama, držite se, mama, nije lako. Je znate vi gde se nalazite uopšte? Znate, toliko znate. Sve ostalo šta će biti, dobro. Zavisi od njih tamo, od ove šestorki. Mislim malo i od Dženana, pošto nam imam specijalni gost. Dobro, publika je daje podršku za ovo. E, sad idemo na jednu drugu pesmu. Odlazimo malo do Makedonije. Tamara Todeska, 1003, druga pesma, drugačiji malo ritam. Ajde! Jelena je to već prihvatila, kao i Viki Miljković. Možete i vi slobodno, tako, iz kukova, malo vežba. Može i mama i tata. Da vidimo i čujemo. I da objedinimo. Pola, vidi, pola. Nogice, dakle, nogice. Troje njih ti je ukazalo poverenje na osnovu onoga što su čuli. Kako dobrodošli. Derište. Dana Bušić iz Ljiga. Koliko dano imaš godina? 23. 23 godine. Ha, mislili smo da pogrešno piše. Iz Ljiga, da, da, kompliment. Ljig. Ljig, da. 23 godine. Da, delo je... Izgledaš kada imaš 15 godina. Apsolutno. A mi smo ovde tipovali na osnovu interpretacije prve pesme da ćete joj dati Panic Taster.
Ne, smo pa mislili da je Child of Babylon. Da, je ova druga bila sušta suprotnost. Dete, a sad vidimo da ima, ti imaš i dečje nogice. Ti si stvarno izvrško pa dečje. Kao 15 godina da ima, 16. Da ima. Ona je mava. Mava si. Mava si, mnogo si mava. Mava. Dečija pačica, dečije nogice, dečiji glas, dečija Svaka. Energija. Da li je to prikrivanje, tako ne kaže. Da li je to prikrivena zmija iza tog izgleda nevinog koji vidimo ovde? Teško. I misli, zaista nevina. Čekaj. I tako divna. Dano, ajde nešto otpeve na japansku. Čuo sam Čekaj, da mnogo... Divna. Zašto ne, slobodno? Ja da ajde, slobodno. Samo da kažem živi. Ona peva na japanskom i to... Dosta japanskom. Pesama. Neki refren na japanskom. Pa ti meni izgledaš kao iz onih japanskih... crtanih filmova. Crtanih filmova, da, pa, da. U ovoj pesmi Tamare Todevski je bilo malo... Ajde, otpevaj nešto. Daj nešto, ajde. Samo malo. Pa imaš tri da za sada, pa treba budeš srećna. Jesam. I da pevaš na japanskom. I na japanskom odmah da zapevaš. Tišina. Okej. Sakura, hira, hira, mai onite ochite, yureru omoi no dake wo dakishimeta, kimi to haru ni negai shi ano yume wa ima mo miete iru yo. Meni to ne zvuči japanski, meni to zvuči kao ja kad se zezam u studiju. Da. Ko ja kad se zezam? Modern japanski. A ja se Ne, tako kineski zvuči. A ima taka pesma neka. Tako kineski zvuči, a japanski je drugačije. Čekaj. Ajde još jednu, ali baš da Jo, nemoj to. A reci mi šta studiraš? Želi da ti pomogne da se predstaviš u najboljem. Ajde, molite, ako se predstaviš na japanskom, ja se zovem tako i tako, imam toliko i toliko godina. A ne govori ona japanski. Studira japanski. A studiraš japanski? Ajde, kaži. Ja se zovem tako i tako, dolazim iz Ljiga 23 godine. Pa pustite je. Watashi no namae wa Dana des. Watashi wa... Evo, zablokirao se. Dolaziš iz Ljiga i imaš godine. Ljig kara dekita. Imam 23 godine. Sad sam zaboravila kako se kaže 23. Vidiš, šta god da kažeš, Popović mi ide opasno na nerve. Ajde. Šta god da kažeš, mi veze nemamo. Tako da lupaj tu nešto, šta god se setiš, mi ćemo ti aplaudirati. Ajde, dobre, kaži, dobre, samo nemoj da staneš. Ja volim Jelenu Karleušu koja ima velike... Ništa nisam rekao. Da, molim, Jelena, ništa nisam rekao. Kako se kaže Jelena, volim te? Watashi wa Jelena, aiste imas. Jer to imam velike grudi. Ne, to zvolim. Je... Kako se kaže, volim te, Jelena? Ajšteru, ili skraćeno. Ajšteru. Ajšteru. Ja, kako je? Ajšteru, Jelena, ajšteru. Ja, to kao Gargamel da kaže, a ne Japanac. Saša, ajšteru, Jelena. Kao Gargamel, ajšteru. Saša, ajšteru, Jelena. Vole, mili. Kako budala. Jesi vidjela, devojčice? Gdje mi ovo ne treba u životu? Jesi shvatila sada problem? Uči Japan, idi u Japan. Uči japanski, idi u Japan, što dalje odavde. Inače će ti ovaj čovjek određivati sudbinu života. Ajsteru! Ajsteru! Jelena! Šta ćeš kad ti dođe, kad kaže Ajsteru, ja! Šta ćeš mu reći ti? Aj, kaži mu na japansko, odgovori. Pakajaro. Šta to znači? Stani bre, šta znači to što si rekla? Pa baš da ti ne kažem. Matori jarče. Šta? Matori jarac. Ne. Pa ne obraća se ona onda meni nego tebi. Molim te, reci mi šta se, još jednom ponovi na japansku. Suki jaki. Pa kažem ja njemu. Bakajaro. Bakajaro bre. Pa šta znači, nisam čuo. Bakajaro. Idiote. Ja sam lepo rekao da znači mrzve. Ja sam glavu pritisnula ovo, ali se nije... Ne, to ne ide. Slučajno nije svetlalo. To je mimo svih. Slučajno nije svetlalo. Ugasi se. To je mi baka jara. Ozbiljno te pitam. Šta znači suki jaki, molim te. Ima jedna pjesma koju sam ja morao naučiti svirati kad sam u svoje vrijeme. Suki jaki. Ne znam, iskreno.
Gde ste vi to učili? Tan, tan, ti, tan, to je u Bosni bilo, zepali su se s vama. Dušo moja, kad sam ja bio u Beogradu, ti si prpala po pepelu, po dole Čelebiću i htjela da čuvaš mačku. I drugo, jeste, i drugo... Ja sam rođena u Beogradu. Ti si u 16 godina zaglimila po kafančugama, a ja sam, kad si imala 16 godina, svirao vrlo ozbiljno i ti si skinao. Ja nikad nisam pevala u kafanima. Ma ja šta si, šuma. Žao mi, ja sam rođena u Beogradu, ali ne u Čelebiću. Ne, jeste, ali nije beogradski. Ne beogradski kada... Ozbiljno te pitam, šta imaš? Bosanski, japanski je okej. Saki jaki. Jer znaš šta znaš? Nije saki jaki, nego suki jaki. Ne znam, suki jaki. Ne znaš ti, Jelena, ništa. Pa žena evo studira japanski, ne znaš. To ne znam. Ja stvarno te ozbiljno sam te pitao. Pa ne zna bosanac, ozbiljno ti kaže. Ne postoji bosanac. Ovaj, to u Čelebiću možda. Pa možda, Jelena, da si malo se zadržala. Ne pripadaš nigdje, to je tvoj problem statusa. Niti problem da imaš sa mnom večeras. Niti ovde, niti onđe. Ti imaš neki problem sa mnom večeras? Ne. Ti stalno ovaj čačkaš. Što stalno ti napadaš na mene? Tebe, pa što čačkaš ti u Bosni? Što ste ti, pa šta? Što ti čačkaš u Bosni? Pa ja smem te, Bosna zna da ja najviše volim Bosnu. Oni više vole mene nego tebe. Pazi, ja se nadam, to će biti jasno je. Pa ajde da proverim. Pa šta ćemo provjeravati kada je tako? Ajde da proverim. Na terenu. Ja mogu da se zezam, ali ti ne. Znaš ti, Jelena, da je Bosanac primio jednu specijalnu nagradu? On je primio. Kaži, ne. Bosanac, koju si nagradu primio za naj... Ne, 26. Slušaj sad, Jelena. 10. Znaš kako me boli ovo što je dobro. Kako je bezobrazan. Treba da mu se oduzme. Primit ću nagradu za najuspješnijeg Bosanca u tuđoj avliji. To je za Evropu nagrada. Bosni se, bre, stvarno zajavaju. Oni se sprdaju, bre, s tobom. Ko ti je rekao to? Pa ti si budala. Ti si budala. Ti si pokojo. Kako? Pokojo. Kako si mu rekao? Pakajaro. Pakajaro, bre. Ti si, bre, bosanski pakajaro. Ti, ja mi ne žao. Možda ćeš ti u svojoj karijeri dobiti status za kojim tražiš. Talk to the hand. Ili može na bosanskom. Tražiš način da dobiješ, ali nema od toga ništa. Ti moraš prvo naučiti neke stvari u poslu. Nismo sad da krivi mi iz Beograda, što vi iz odakle ste. Koji mi kad dođemo pa širimo muzičku kulturu vama Beograđanima. A zašto ste vi došli iz vaše divne Bosne? Pa došli smo zato što smo imali potrebu sa zapada da ti raširi muzičku kulturu. Dobro, idemo sad ovako. Jelena se isključuje. Viki, da li ne? Zato što nisi, što nisi stisnula? Žao mi je. Stisnula sam, a ti ne može. Ne radi. Ne radi, slušaj. Evo, vidi sad. Sorry. Sorry, ti si toliko drugačija, toliko specifična, posebna, naravno da da. Hvala. Đorđe. Da, ali mislim da si preteške pesme uzela, da je trebalo malo na lakši repertoar. Ana. Ja mislim da ovo nije repertoar za tebe, ali mislim da bismo mogle da se dogovaramo, da ti... se pokažeš još u boljem svetu. Dobro, dajte mi backstage. Divno dano, obiraćeš, ali sad čekaj još malo. Odlaze. Gde su ovi backstage? Pa krenuli su ljudi, dobili su proširene vene od triče, pa su krenuli kući. Tu su, vratite se nazad, nazad. Nazad, vratite se. Evo, ja sam ti poslao informaciju, Sale, ja sam pričao malo sa tatom, mamom, ovde prijateljima, ona studira japanski, pa rekao da ti javim na vreme da je Asake Niobi. Konnichiwa, konasano je, karade. Tako je. Ja tako? Tako je. Eto, dakle, Zvezde Granda, dobili ste na japanskom, jer ste zadovoljni kako je pevala. Jesam, prezadovoljni. Kako ste reagovali na njen piercing? Pa, ne baš. Dobro. Moram da kažem. Šta kaže mama? Pa, sve što je moderno i što je in, treba podržati. Naravno. Tako je, Kevo. Mladost. Tako je, bravo. Mladost, naravno. Tako je, Kevo. Dobro, Dano. Biraj. Dana. Lepo ime. Dana je lepo ime, da. Bira koga? Na mikrofon. Biram Đorđa Davida. Bravo. Bravo. Lepo. Podržavamo bar ovaj odabir. Stvarno, svaka čast. Hvala na poverenju. Hvala vam. Opravdat ćemo. Da. Opravdat ćemo i radit ćemo. Repertoar mora da se uzme malo lakši. Krenula si na ozbiljna ždaje i to u prvom krugu. Za malo da odeš nizbrdo, veruj mi. Đorđe, krenulo te danas nešto. Nešto me danas uskrenulo, da. Dano, doviđenja. Super, Dana i Dano. Ok, vidit ćemo dok ćete dogurati. Želim vam svu sreću i da vidimo kako će proći naredni kandidat, da li će imati to ekskluzivno pravo da bira svog mentora. Hvala.